Dara pravi kolač za koji su potrebni sastojci napisani na papiru, 4 jajeta, 3 pudinga, orasi, keks, dobro, a njihove cene su u tabeli jaje, koliko košta komad, puding, komad, dobro, koliko koštaju sastojci. Ajde vidimo. Bilo je potrebno 4 jajeta, znači 4 puta po, koliko je jaje, 20, plus 3 pudinga, pošto je puding 85, znači 85 puta 3, plus, znači upisala, piši ovde sebi da ne zaboravite. 200 grama oraha. Aha, kilogram oraha je 1000 dinara. Ako je 1000 grama oraha, 1000 dinara, pitam se 200 grama koliko je dinara. Već se vidi 1000 prema 1000 i 200 prema 200, znači 200 dinara je platila orahe. Možete i raditi ovu proporciju, proizvod spoljašnjih, proizvod unutrašnjih, ali pošto ne piše prikaži postupak, nećemo. 250 grama keksa, keks kilogram je 820, ovde moram. 820 dinara košta 1000 grama, je li tako? A ja se pitam koliko košta onda, ovo što meni treba, 250 grama. Ovo je jedan način, možemo raditi s polja unutra, možemo i drugačije. Ako 1000 grama košta ovoliko, a nama treba 250 grama, 250 grama je 1/4, tako da dovoljno je 820 podeliti sa 4. Da vidimo četvrt kilograma koliko košta, 2 puta 4 je 8, kad pustim 2, 4 u 2 ide 0 puta, čim spustimo nekog moramo nešto napisati. I kad spustim 0, 4 puta 5 je 20. Orasi koštaju 205 dinara, neko je možda ovde pogrešio. 1 litar mleka, to je 168, plus, mleko gotovo, dobro, 250 grama putera. Puter, znamo koliko košta 125 grama, a nama treba 250, treba nam duplo više. Znači da ovih 215 dinara, koliko košta 125, treba pomnožiti sa 2. Pogledajte, 125 grama ovoliko, a nama treba 250. Duplo više nam treba. Znači puta 2, ajmo. 2 puta 5 je 10, 0, 1, 2 puta 1, 2, 1, 3, 2 puta 2, 4. Plus 430. Pol mi nije teško. 100 grama puter gotov. Treba 200 grama čokolade, a 100 grama košta ovoliko. Pa izvinite, u prodavnici kad jedna čokolada od 100 grama košta 150 dinara, koliko onda koštaju 2 čokolade? 200 grama, duplo više. 150 puta 2. To je 300 grama. Tako da ovo sad treba malo srediti i sabrati. Ovo je 80 plus, ovo treba da množimo. 3 puta 5 je 15, 5 1. 3 puta 8, 24, 1, 25. Plus 200, plus 205, plus 168, plus 430 i plus 300. Ovde može samo u računu da se pogreši, eto tako. Ajmo ovako, 300 i 200 ću odmah da saberem da je 500 i ovih 430 to je 930. Šta još mogu odmah? Pa ništa posebno. Evo, 80 i 205 je 285, 255 ću pisati posebno, ovo se treba da sabiram, i 168. Podlačila sam one koje sam ovde unela, jer su svi podvučeni, svi su u zbiru, sabiram ovo. 5 i 5 su 10 i 8, 18, 8 a 1, 1 i 3 su 4, 8 i 4, 12, 12 i 5, 17, 17 i 6, 7 i 6, 13, to je 23, 3 a 2, 2 i 2 su 4, 2, 6 i 9 i 1, 10, to je 16, 1638. 1638. Ovde lako može se pogreši u računu. Ako sam pogrešila, javite. Ja sad mislim da jeste tačno.